svaka čast momcima I stručnom štabu, ovo je zaista preko realnih mogućnosti imajući u vidu sve probleme koje imamo od finansijske prirode, da ne pričam sad o tome, preko povreda, bolesti, zaista su momci ovo izneli na parketu kako treba. Svakim čas još jednom idemo dalje I rešavat ćemo se probleme. Sa pet igrača, Đonlić je bio šesti, on se povredio. On je probao, povredio se, nažalost, vidjet ćemo kakve situacije s njim, ali zaista ovo je, mislim da je ovo najveća pobjeda u prvenstvu.